dok vremena još nije bilo, bila je večnost. Ali kako je to veličanstveno kad sveti oci kažu da Bog nije u večnosti, tvorac univerzuma, tvorac svega, i vremena i prostora i večnosti, on obitava u nekom stanju koje je nadvečno, prevečno. Znači, kao što je večnost pre vremena i kao što se večnost, samo da pokušamo da pomislimo, da shvatimo večnost, da vidimo koliko se večnost razlikuje od vremena. Kao što se san razlikuje od jave. Ogromna razlika. Ali ovo je još neuporedivo veća. Tako se to stanje u kojem obitava Bog, prevečno stanje, razlikuje od večnosti. Znači, on je van svega. I u jednom trenutku prevečnog, prevečne večnosti, on odlučuje da podeli tu ljubav koju nosi u sebi između Oca, Sina i Svetoga Duha, Presveta Trojica, naš Bog. Naš monoteizam je najsavršeniji monoteizam, jer je u stvari u tri lica u jednoj prirodi. To je savršeni monoteizam. Ne monoteizam kao što drugi neki tvrde, recimo Judeji i muslimani, koji se sablažnjavaju, a vrlo često isprdaju sa Ocem, Sinom i Svetim Duhom, sa Trojicom u jedinici. Nisu svesni da ta tajna ne može tako lako da se spozna. U stvari da ne može da se spozna uopšte. I ta Presveta Trojica u tom idealnom harmoničnom broju tri, jer jedan to je usamljenost. Dva je sukob. Četiri pa nadalje već je mnoštvo. A tri je idealno. Čitao sam jednu knjigu, naučno fantastično, pa neki tamo maštoviti pisac je napisao da je otkriven neki novi svet gde postoje tri roditelja. Otac, majka i treći. Ne sećam se više kako je to nazvao. I kaže, na toj planeti nikad nije bilo ni razvoda, ni svađe. Tu je harmonični, idealni život bio. On je verovatno negde duboko poznavao dogmu Presvete Trojice. I zaista, u Trojici je harmonija. Ukoliko ikada dođe, naravno, u Presvetoj Trojici nikada, ali kod nas ljudi, ukoliko dođe između dvoje, uvek je treći tu da harmonizuje. I tako u toj ljubavi, jer i kao što Sveti Jovan Bogoslov kaže da je Bog ljubav, a ako nekome možemo verovati, to zaista možemo njemu koji je bio najdublji mistik i najdublji sozercatelj Božijih tajni, kako Sina, tako i Oca i Svetoga Duha. I ta ljubav, prevečna ljubav koja sprema da stvori univerzum u toj vrelini prevečne svetlosti, u tom neverovatnom reaktoru ljubavi, u potenciji, jer Bog nije bio uopšte primoran, niti kao što kažu neki da Bog sam po sebi mora da stvara. Ne mora on ništa. Isto tako je mogao da ne stvori svet. Ništa mu ne bi falilo. Imao bi samo manje muke sa nama, ljudima koji smo po defaultu neverne životinje. Ali on ipak dubokim promislom i preizobilan ljubavlju odlučuje da podeli sa drugim živim bićima, odnosno da stvori druga živa bića, da sa njima deli u večnosti, odlučivši kada stvori stvoreni svet, da ga više nikada nema, da je svet besmrtan, da je ljudska duša besmrtna. Neki teolozi, mislim da su čak i oživi, se usuđuju da govore kako postoji i treće stanje, povratka u nebiće, što je strašna jeres, a mnogi smo se zakačili za njega. Kaže, grehom
ako čovjek duboko ide u greh, može da umre i da se vrati u nebiće. Što je mnogo dobro u stvari. To je strašna jeres. U ljudi uopšte nisu svesni. Neće da pominjem njegov ime. Mnogo je poštovan. To je isto kao reinkarnacija. Idealno. Mogu da grešim, mogu da se glupiram koliko hoću. Rodit ću se ponovo, pa ću da se očistim, pa ako se tad ne očistim, pa opet ću da se rodim i tako na kraju ću da se očistim, a umeđu vremenu mogu da radim šta hoću. Tako i ovo isto. Jako opasna teorija. Jeste Maksim Ispovednik, koga on citira, govorio da je čovek uvek blizu nebića, blizu povratku nebića, kada greši, kada uništava svoj logos, kada uništava svoj smisao, on se približava toj aveti nebića, tom tartaru, toj hladnoći, a se nikada ne može vratiti u nebiće. Bog je to tako odlučio, ali nas to nebiće prži i podsjeća nas da živimo onako kako Bog nije hteo da mi živimo. Ali on u jednoj svojoj knjizi uvodi četvrto stanje, znači, odnosno treće, odnosno četvrto, da, život ovde i raj i pakao i četvrto stanje povratak u nebiće, što isto odlično, jer na kraju krajeva šta god radili ovde, vratit ćemo se u nebiće, zaspaćemo i nikom ništa. Nažalost, odnosno na svu sreću, nije tako. I Gospod Bog, Tvorac, stvara duhove. Nećemo sad ulaziti u podrobno biblijsko tumačenje šta se desilo s tim duhovima, ali znamo vrlo dobro da je jedan od njih najviši, koji u toj hijerarhiji duhova svetlosti, koji se inače zovu angeli, nije primao od višeg reda angelskog znanje i svetlost, nego je direktno primao Tvorca. Pogordio se kao što se mi svi pogorđujemo svakodnevno, svakosatno, svakominutno, mislivši da nam ne treba ni otac, ni majka, ni autoritet, ni niko nam ne treba, sve možemo sami, pa onda teško nastradavamo. Tako je on pomislio da mu Bog u stvari više nije potreban i u milionitom delu te večnosne sekunde on gubi kontakt sa energijom života i survava se. No Bog stvara i posle večnosti i duhova stvara i vreme i duše. Mi smo duše. I nama je dato da možemo da se vratimo, iako smo otpali. Iako smo poslušali zlog lučonoša, zlog Lucifera, koji shvativši svoj otpad, ali nemajući više moći, to je velika tajna, zašto demoni nemaju moć da se pokaju? Neki sveti oci su se molili za demone, ali oni su jarosno dolazili i zabranjivali im to. Znači, u pokajanju može da se vrati, no oni ne mogu, zato što neće. Imaju božanski dar slobode, koji Bog nije oduzeo, čak ni demonima, čak ni najstrašnijim zlikovcima, Bog ne oduzima moć slobode. I to je ta, u stvari, sila od koje je stvoreno naše biće. Poslušavši, ogroman broj duhova odlazi sa njim u tamu, ali ipak zadržava duhovni intelekt, duhovni razum. Gubi tu duhovnu duhovnost, ali ostaje duhovni racio. Latinska reč racio, da razmišljaš. Mozak. Nema duha, nema duše. I čoveku je dato da može da se vrati. Da može da oduhovi svoju dušu i to izaziva beskrajnu ljubomoru i beskrajnu pakost i beskrajnu jarost u tim otpalim duhovima koji ulaze u svet i polako ali sigurno rade na uništavanju, upropaštavanju naših duša, našeg bića.
I tu se opet vraćamo na savremeno društvo, na savremenu nauku, na savremenu psihijatriju, koja se besomučno trudi da izmisli pilulu koju će da reši sve probleme, koju čovjek kad proguta, bit će radostan, srećan, sposoban, zadovoljan, pun ljubavi, pun razumevanja. Ali šta rade? Samo izmišljaju nove i nove narkotike sa kojim eksperimentišu sa ljudima. Imam sestru koja je u vrhu današnje srpske psihijatrije. Naravno da nije bitno koja, ali to ne bi bilo uopšte dobro da ljudi iz te branše znaju šta ona govori o tome. Ali ona kaže, Arsenije, kada bi ti znao kakve mi se medikamente dobijamo i koliko to drugo dugo stoji po nekim policama i po nekim apotekama i koliko smo mi obavezni da to sve ordiniramo i da ispitujemo i da ne pričamo slučajno ako ima negativnih efekata, nego da tamo javljamo u centralu. Zato što duše nema, sve biohemija. I ti duhovi koji su isključeni iz slobode, ljubavi i radosti, oni i sve snage rade na tome da nama oduzmu slobodu, da nam oduzmu ljubav i da nam oduzmu volju. Tako da naša duša tokom svih ovih vekova, polako ali sigurno, još nije došao kraj. Nećemo da padamo u tu histeriju da je sutra apokalipsa, da smo potpisali ugovore, da smo primili žigove. Čovjek je još spreman za mnogo gora zla, a Gospod ima beskrajno strpljenje.